Zdravo svima, Maja Đelković ovde, life coach i trener spiritualne tehnologije. Danas odgovaram na pitanje zašto su nam metode potrebne u 21. veku, a između ostalog iskoristit ću priliku da najavim obuku za DP4 metod i obuku za procesora dubokog peata koji će se održati 26. 27. i 28. augusta, ali polako da dođemo dotle. Znači, zašto su nam metode potrebne? Često ljudi komentarišu šta će vam sve te nove metode, nije vam to potrebno, dovoljno vam je samo ljubav, opraštanje i tako dalje. Tu se prvenstveno zanemaruje činjenica da je nama svima um toliko programiran, toliko smo svi imali trauma i suptilnih trauma za izvoz i toliko sa sobom nosimo energetskog smeća da pre nego što rekonstruišemo taj um, teško da uopšte možemo doći do stanja opraštanja drugima i sebi ili do te bezuslovne ljubavi o kojoj se toliko piše i priča. I za te ljude koji smatraju da metode im nisu potrebni, ovo nije video naravno za njih, postoji nešto što bismo mogli reći metod bez metode, a to je da bez nekog, znači, velikog ulaganja možete otići u izolaciju, znači bez mobilnog, bez televizije, bez interneta i tako dalje, gde ćete potpuno izolaciji, znači samo da jedete, stavite povez na uši, čepove uši i od sad možete tako provesti 2-3 dana, što je malo da bi se očistili. Idealno bi bilo da u takvoj izolaciji provedete 6 meseci. I u toj izolaciji, verujte mi, svo to energetsko smeće će vam izaći napolje. Znači, to je metod, to je način gde bez ikakvih metoda možemo lepo da očistimo sve svoje naboje. Međutim, mi svi živimo uglavnom ovde u urbanoj sredini, gde smo, znači, članovi neke porodice, imamo neke obaveze i tako dalje. Tako da odlazak, pa čak i 40 dana, 6 meseci je zapravo jedan veliki luksuz. Znači, metode će nam u tom smislu, ove neke druge metode, kažu da ima 400 metoda i više od 400 metoda koje danas pomažu u samorazvoju čoveku, mada nemaju sve spiritualnu komponentu. Zapravo imate veliki, široki izbor čemu bi mogli da se posvetite i kroz neko svoje lično iskustvo da vidite da li vam ta metoda pomaže ili vam ne pomaže. Neka metoda će nekom pomoći, drugome neće i tako dalje. Znači, to nije sporno. Znači, za nas koji živimo u ovom društvu, jeli, zapadne civilizacije, gde nam je luksus da odemo u manastir i meditiramo po 8 sati ili odemo u vrstu izolacije koju sam rekla, svakako na metode mogu biti od velike koristi. Zapravo ne znam zašto se uopšte ljudi osvrću na to u negativnom kontekstu, ili u stvari je dobro zato što mi imamo metode i puno lakše i brže možemo da dođemo do rezultata. Drugo, moj lični stav da je kultivacija u ovom društvu mnogo izazovnija nego da odemo u neku izolaciju, jer posle te izolacije, na primjer, od 6 meseci vi ćete postati hipersenzitivni i kad se budete vratili ovde u ovu buku, ne znam, u brzinu u kojem se živi ovde, znači, verovatno to bi ostavilo neke posledice. Tako da, za sve one koji žele da žive i dalje neki svoj svakodnevni život na način na koji su navikli, metod je uvek koristan, koji god da je. Znači, zato su nam metode potrebne. Naravno, postoje metode koje su efikasne, koje su manje efikasne i tako dalje. To opet je sve individualno kako će na koga šta da se odrazi. Međutim, ja smatram da postoje, znači, neke koje su, da kažem, efektnije i brže od nekih drugih i sad je na nama, znači, da li ćemo iz tačke A u tačku B stići, što kaže jedan moj kolega, rikšom, ili ćemo da stignemo nekim dobrim kolima ili avionom, to je opet na vama.
Tako da ja svoj neki period gde sam tako bez nekih ulaganja u neka znanja i neke prakse radila na sebi, to išlo značajno sporije i zapravo što sam više se edukovala, što sam ulazila dublje u ta znanja i redovno radila na sebi praksu, sve se to mnogo ubrzalo normalno i zakotrljalo i da kažem da sam ja sad trenutno baš zadovoljna svojim rezultatima. Sada ću krenuti priču zašto baš duboki pet. Duboki pet je prvo jedna od najpristupačnijih, da kažemo, metoda u smislu finansijskom. Drugo, opet ću se ograditi da to je moj lični stav, ali nije samo moj lični stav, što opet vi sami treba da procenite. Duboki pet je prvo jednostavan metod, što mu daje na vrednosti, ako mene neko pita. A drugo, objasnit ću vam sad u poređenju s nekim drugim metodama zašto je pet brži i zašto je dublji, zašto se zapravo zove duboki pet. U dubokom petu prva stavka jeste da je to jedini metod koji integriše vaše naboje na najdubljem mogućem nivou, a to je metafizički nivo, nivo polariteta. Znači, ajde sad kratko, samo pričali smo o zakonu polarnosti, znači živimo u matrisu gde se lekcije uče upravo kroz iskustva sa polaritetima, odnosno suprotnostima. Znači, u jednom trenutku smo uspešni, u drugom smo neuspešni, u jednom trenutku smo voljeni, u drugom trenutku smo nevaljeni i tako mi na neki način nesvesno idemo s kraja na kraj i proživljavamo neku vrstu drame. Većina metoda dobrih će vam integrisati naboj sa nivoa ovog života, odnosno pronaći vam neku traumu koju ste doživjeli ili u detinjstvu i tako dalje i oslobodit će određenu količinu naboja. Međutim, u peatu se mi ne zadržavamo na tim traumama, iako one u toku procesovanja mogu da izađu, ali u peatu zapravo mi idemo sve dublje i dublje, ljušteći slojeve naboja poput ono luka, dok ne dođemo do polariteta njihove integracije, a zatim ćemo ono, ući ono ništa prazninu, što je bitna komponenta ili stanje jednosti, koja je bitna komponenta spiritualnog razvoja. Znači da što više komuniciramo sa tom prazninom. Znači, to je što se tiče njegove dubine. Znači, možda je nekima nejasno da to apstraktni nivo, metafizički nivo, setite se Platona i Sveta ideja, da je Sveta ideja za Platona bio izvor, da kažemo, sveg materijalnog, od čega je sve nastalo, tako da to i tekako ima smisla i, znači, duboki pet je jedini metod koji će vam integrisati naboje sa nivoa polariteta. Da sad ne pričam posebno opet o ličnim kodovima, postoji zaseban video, znači lični kodovi, jedan par polariteta kojeg svi imamo, mi ne znamo koje je to par polariteta dok ne prođemo kroz proces i integracija ličnih kodova je bitna zato što naš najosnovniji problem u životu ne može biti rešen bez integracije polariteta. Onda, znači, to što se tiče njegove dubine. Što se tiče njegove efikasnosti, duboki pet se u mojoj praksi pokazao mnogo bržim metodom od bilo kojeg drugog, iz razloga, jedan od razloga ovo što sam upravo malo pre rekla, znači dubina, nivo polariteta, ali istovremeno mi tokom procesovanja odlazimo u kvantni nivo, gde zapravo nije potrebno da mi, na primjer u metodi koju ja isto koristim povremeno, Wing-Wei metodi, mi zapravo, na primjer, klijent krene da, na primjer, plače i treba će mu vremena da se on isplače. Naravno, proces sam ubrzava, znači se ubrzava stimulacijom leve i desne hemisfere mozga. Međutim, u peatu uopšte nije potrebno da vi sad proživljavate emociju od njenog početka do njenog kraja, jer na kvantnom nivou ne postoji razlika između uzroka i posledice i samim tim diskreacija je brza i prosto
kako bih rekla, ima onaj zakon duhovni koji kaže na ovom nivou, jel, u matriksu nema rešenja, ali na onom višem nivou, kvantnom nivou, nema problema. Tako da, prilikom procesovanja, na kraju, kad se vraćamo na početni problem od kog smo krenuli, klijent će često više neće osjećati ništa od naboja koje je osjećao na početku i potpuno će mu situacija biti neutralna. Takođe, još jednu bih vrlo važnu stvar o PEAT-u rekla, a to je da je to jedini metod konkretan za oslobađanje od naboja, gde mi ne čistimo naboj samo iz ja perspektive. Zapravo, tek kad sam počela raditi PEAT, videla sam da koliko naboja može da ostane u drugim pozicijama, na primjer, ako u problemu učestvuje više ljudi, mi ćemo u svaku tu osobu ući i videti da li tamo postoji naboj koji treba da se procesuira. Takođe ćemo procesuirati naboj koji projektujemo na poziciju budućnosti. Znači, to se isto često zanemaruje drugim metodama, tako da mi zapravo imamo zbog toga je PEAT holistički pristup, znači naboj, jer mi često deo svog naboja isprojektujemo u drugu osobu, pa kažemo da mene ta osoba ne voli, ona me mrzi, ona me hejtuje i tako dalje, međutim, kad uđete u tu drugu osobu, pokušate da iz njene perspektive sagledate situaciju, vidjet ćete da je zapravo to upravo vaš isprojektovan naboj. To su neke najvažnije stavke zbog kojih bi ja odvojila duboki PEAT. I zašto bi trebalo, po mom mišljenju, svako da nauči da radi PEAT na sebi samom? Naravno, vi možete dolaziti na seanse iz nedelje u nedelju, međutim, kao što znate moj stav, ja volim da ljude obučim da oni rade sami sa sobom. Zato što svakodnevni rad sam sa sobom će vam doneti mnogo intenzivnije i brže rezultate nego da vi prosto iz nedelje u nedelju idete kod nekog na neko procesuiranje na bilo koju metodu. Znači, treba da postanete apsolutno svoji majstori, jer rad sa sobom zapravo je svakodnevni rad sa sobom. Ako hoćete stvarno dobre rezultate, ako hoćete pravu transformaciju, znači ne možete da prepuštate svoj život nekom drugom u ruke i smatram da treba svako da bude odgovoran za sebe. Naravno, postoji druge metode koje možete normalno, šta god vam se sviđa, naučiti i primenjivati, između ostalog ja ne koristim samo PEAT, ali PEAT je jedan, da kažem, stvarno jedna fenomenalna metoda, između ostalog ono što je meni doprinula je da mi taj zakon polarnosti, da ga stvarno spoznam i sada vidim u svakom segmentu svog života. A zakon polarnosti, ako ne vidimo, onda smo daleko, daleko od, da kažem, onda smo u stvari u drami i nećemo moći mnogo da se pomerimo sa mrtve tačke. Opuka koju ću održati 26. će biti DP4. Ajde da kažem par rečenice o DP4. DP4 je isto metod spiritualne tehnologije, jednostavniji od PEAT-a, koji nam služi takođe za integraciju naboja, bilo kakvih trauma iz prošlosti, fobija i tako dalje. Znači, s njom možemo je koristiti za integraciju naboja, ali istovremeno možemo je koristiti za ono što se zove spiritualni inženjering i zapravo preko nje integrisati određene, da kažemo, stanja koje su nam potrebna, pa čak, znači, koristi se i za izgradnju posebnih identiteta koji će nam pomoći da dođemo do određenog cilja. Takođe može se, znači, s njom raditi na integraciji senke i tako dalje. Jedan vrlo zanimljiv metod koji ima širok spektar primene i takođe služi za integraciju polariteta koje već, da kažemo, znam, dok u PEAT-u ipak polariteti koji iskaču su ti koji iskaču. 26. znači popodne od 6 sati do 9.10 bit će DP4, subota i nedelja od 11 do 5 bit će obuka dubokog PEAT-a i znači PEAT kad završite, vi ste i procesori dubokog PEAT-a, dobijate sertifikat, možete raditi na sebi i možete da radite i da počnete da radite sa drugima kao procesori. Biće jednočasovna pauza za ručak i ono što želim da kažem je da je broj mesta ograničen, do 6 ljudi
volim da radim u manjim grupama, zato što svako dobije količinu pažnje koja mu je potrebna. I to je sve. Znači, ukoliko ovo leto niste uradili ništa za sebe lepo, ovo vam je idealna prilika. To je sve što sam htela da vam kažem i od jeseni se vidimo sa novim videozapisima. Na vaša pitanja koje možete šaljati na maja@buđenjuduše.com. Takođe na buđenjuduše.com mnogi tekstovi su u skorije vreme ažurirani sa starog bloga, tako da više i ne liče na one stare. kreireživot.rs gasi u septembru, tako da imate jednu, da kažem, solidnu riznicu korisnih stvari i vrednih stvari. Ne zaboravite na dva besplatna video treninga, reprogramiranje podsvesti i vizije i ciljevi. Krenite, samo krenite u akciju, od nečega treba da se počne, a oni koji hoće da imaju baš jak alat u rukama, nek dođu u avgustu na obuku. Hvala najlepše, vidimo se.